Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal. Danas sa vama pravim kolač sa jabukama. Od sastojaka je potrebno 4 čaše narendane jabuke. Ja sam merila ovom čašom. To je otprilike kao čaša od jogurta, od 180 ml. 2 čaše šećera, 2 kašičice sode bikarbone, 1 čaša ulja, 3 čaše brašna i čokolada za glazuru. U jednoj posudi stavljamo jabuke, šećer, sode bikarbone i to mešamo. I ovo ostavljamo sat vremena ovako da stoji. Prošlo je sat vremena. Evo vidite kako je opustilo. Dodajemo ulje. I brašno. I zatim stavljamo u podmazanom plehu posutim brašnom. Stavljamo da pečemo 20 minuta na 180 stepeni. Kolač je gotov. Sada čekamo da se skroz ohladi, da prelijemo čokoladu. Čokoladu smo otopili na blagoj temperaturi i mažemo kolač. Kolač je gotov, možemo da probamo. Topi se u ustima. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i šerujte svojim prijateljima. Pozdrav!